Polazak u prvi razred predstavlja veliku promenu i za roditelje i za dete i podrazumeva spremnost deteta da prihvati nove obaveze, ali i spremnost roditelja da mu u tome pruži podršku na pravi način. Svakako je neophodno par meseci ranije početi lagano dete da se uvodi u to šta ga zapravo čeka u školi i da se naravno priča sa one neke pozitivne strane, da će tamo imati puno drugara, da će imati neke zadatke koje će raditi, malo naglašavati i vezano za disciplinu. Pa ne plašim se. Šta misliš kako će biti u školi? Lepo. Ti znaš da napišeš svoje ime? Da. Kako se piše? Koja slova? B-O-G-D-A-N. Svašta sam naučila, slova, brojeve. Mi nismo pripremali što se tiče pisanja. On je znao da upiše samo svoje ime i prezime, mama, tata i to ostalo. Ne postoji strah, pošto dobro su ih pripremili u vrtiću za dalje. Dete ne sme poći u školu sa ubeđenjem da škola ima zadatak da popravlja nevaljalu decu. Nikako ne treba decu plašiti učiteljicom, govoriti da će sada vidi kada bude krenuo u školu, da će učiteljica njega da dovede u red i tako dalje. Znači, ne u tom smislu zastrašivati dete. Zapaža se da su budući prvaci u današnje vreme manje samostalni, ponekad nespretni, a veoma često emocionalno nezreli. Ono što je jako bitno jeste ritam spavanja, da se dete lagano uvodi u to ako do sada toga nije bilo, također te neke higijenske navike i da se znači, uvežbavaju u smislu pranja ruku, samostalnog isto odlaska u toalet, znači da se dete samostalno obuče, suče. Ukoliko dete će samo dolaziti u školu, neophodno je da roditelji negde uvežbavaju već lagano put od kuće do škole sa detetom. Trebalo bi da roditelji dozvole detetu da samo odabere torbu, sveske i ostali školski pribor i svakako ostaviti mališanu dovoljno prostora za igru, jer polaskom u školu igra se ne isključuje, već se pomera u drugi plan.